Mađek, či ga biješ? Ko je to? Ne. To, gledaj koje kovanje. To. Ko bi to? Nikoli treba. I meni treba. Evo sad im tomu simuju ćošu negdje. Ovo. I sad jedna parmeza. Ne. A može? Nemoj. Radi za show Laki. I pevaj biću i me stojan. Biću. Nije stojan, ne se ne zove stojan, nego Lazar. Biću. Lazar. Valjda. Ja ne čuje kamera. Beži. Pevaj biću i biću stojane. I ulazi kola svoj životinja. Aj, pevaj onda. Pevaj biću i biću me, biću i Lazare. Ajde. Žini me. Hoću ti. Žini mi se. Da se bavljam ja. Pevaj me. Žini mi se. Hoću. Boli me kurac. Markoviću, premotaj klip Fajdo. Bravo. Kako tvoj? Beži.